U narednoj školskoj 2019. i 2020. godini Palanačka gimnazija će imati 6 odeljenja prvog razreda. Pored 3 prirodno-matematička i 2 društveno-jezičkog smera, novost je informatičko odeljenje. Ovo je veliki korak napred za obrazovnu ustanovu koja naredne godine obeležava vek postojanja. Informatičko odeljenje, a pripremna nastava je već počela. Učenici iz Palanke i okolnih gradova, budući srednjoškolci su veoma zainteresovani za ovo novo odeljenje i za informatičku struku. Pa dolazim iz Velike Plane, škola Sveti Sava i ne znam, ovo odeljenje mi se svidjelo, volim da radim sa računarima i zbog toga. Ovo je veoma značajno, ovde u našoj okolini nije bilo ovako klasičnog informatičkog odeljenja. Kako ti se čini priprema nastava, je ona već krenula, je li baš ono što se očekivao se i događa ovde? Pa zbog toga mi se svidjelo, zbog toga što su se svi ovde angažovali oko nas ovoliko. U Plani ima elektrotehničara računara, ali ovde ja mislim mnogo bolje. I kaži mi, nisi samo ti iz Velike Plane, to je i dosta tvojih vršnjaka koji će takođe upisati. Koliko vas je ovde prilike? Još 8. I vi ste rešili da upišete ovde smanje? Da. Ja sam Ognjen Šušić, došao sam ovde pošto sam čuo da je dobra škola i da je kao i neke od škole u Beogradu, tako da kako ne bi išao u Beograd, čuo sam da je ovde dobro, pa zbog toga. Koju ti osnovnu školu ideš? Hršo. Kaži mi, informatičko odeljenje, interesuju te računari, interesuju te ta tematika i rešio si čvrsto da upišeš ovo odeljenje? Da. Kaži mi, koliko ima ovde tvojih vršnjaka koji su takođe zainteresovani? Pa tu još četvorice iz moje škole i ima još dece iz drugih gradova. Kaži mi, kako ti se čini informatička nastava? Pa za sad je okej, vidjet ćemo danas. Pripremu nastavu za informatičko odeljenje posetio je Nikola Lazić, Palančanin, specijalni savjetnik ministra prosvete i bivši đak Palanačke gimnazije. On je istakao značaj informatičkog odeljenja za budućnost ove obrazovne ustanove i uopšte prosvetni sistem u Palanci. Pa veoma mi je drago što se direktor izborio za to odeljenje i što je ministarstvo imalo sluha za to. Meni je izuzetna čast što sam došao ovde kao nekadašnji učenik i da prisustvujem ovom događaju, da kažem pozdravim ovaj da kažem napredak gimnazije. Naravno da ovo odeljenje me veoma znači, pogotovo što dualno obrazovanje kreće u srednjim školama, odnosno uveliko je aktuelno, da gimnazije takođe treba da idu stepen više i da što više gimnazije ima ovako odeljenje. Naravno da Palanci to znači, okupit će okolna mesta, kao što je u Kragujevcu, kao što je u Beogradu. Ja sam imao prilike da imam kolege na fakultetu i u domu koje su završila ta specijalna odeljenja, koje su sada u Londonu, Parizu, Americi, mahom svi odlaze u Ameriku, koji su danas uspešni programeri, matematičari, naučnici, tako da se nadam da će iz Palanačke gimnazije biti neki novi naučnici i neki novi klinci koji će uspeti ne samo u Srbiji, nego i u svetu. Ti si pravi primjer za to koliko je Palanačka gimnazija dobra za to opšte obrazovanje. Evo sada imamo slučaj da se fokusiramo na jednu oblast, informatičko odeljenje, ima talenata u ovom delu Srbije i sigurni smo da će oni krenuti tvojim stopama i stopama i mnogih ljudi koji su uspeli u svim sferama iz ranih generacija. Pa jeste, ja sam bio društveno-jezički smer i nekako kada su mi govorili da se to ne isplati i da to ne treba upisati, ja sam nekako imao svoj san i vodio se time i radio maksimalno dobro u oblasti koja me je interesovala. Naravno i dalje želim da se usavršavam, tako da pored tih standardnih oblasti, opet kažem, dobro je da postoji ta nova matematičko-informatička koja je svakako na višem nivou od ovih opštih smerova, gde će ljudi znati gradivo ono koje je na Prirodno-matematičkom fakultetu ili ETF-u prve godine i da će im ta prva godina biti mnogo laka, da će oni studije imati mnogo lakše, da će oni tamo usavršavati i nadograđivati svoje znanje koje ovde steknu, a neće ponovo učiti nešto i taj put će biti značajno brži i mislim da će im biti dostupna i neka svetska takmičenja, olimpijade, tako da ovo je stvarno nešto dobro. Zajedno sa Nikolom Lazićem na pripremnoj nastavi za informatičko odeljenje boravili su i predstavnici lokalne samouprave opštine Smederevska Palanka, koji su naglasili veliki značaj ovog novog odeljenja uz podršku lokalne samouprave.
svakako je velika čast i zadovoljstvo što je naša gimnazija dobila jedno ovakvo odeljenje. Na svemu tome možemo da se zahvalimo prvenstveno školskoj upravi, ali i ministarstvu koji su imali sluha za to. Naš direktor gimnazije je uložio puno truda i onako se svojski potrudio da mi dobijemo ovo odeljenje koje će značiti našem cijelom ovom regionu, pošto postoji veliko interesovanje za upis učenika u ovo odeljenje. Što se tiče lokalne samouprave, vi ćete pretpostavljam dati punu podršku i pomoći sa vaše strane da ovo sve zaživi u pravom smislu tu reči i da Palanačka gimnazija ima adekvatne uslove za razvoj ovog odeljenja i ostalih pet prvog razreda. Jeste, da. Mi uvek podržavamo svaki vid napretka i negde praćenja tog trenda, ulaganju u znanje i pospešivanje saradnje sa ministarstvima, tako da ovo sada je samo dobar primer prakse da smo sproveli nešto veoma važno za našu opštinu. Direktor Palanačke gimnazije Dragan Joković je istakao da su napori urodili plodom i da je ponosan što će ova obrazovna ustanova imati informatičko odeljenje sa kojim se može pohvaliti kao jedinim u ovom delu Srbije. Svaki napredak bilo koje škole na teritoriji Smederevske Palanke znači za Palanku mnogo, ostanak đaka na ove prostore, a svakako i dolazak novih đaka sa drugih prostora. Mi smo sa ovim odeljenjem uspeli da napravimo taj krug Podunavskom okrugu gde će učenici iz Velike Plane, učenici iz Smederevske Palanke, pa čak učenici iz opštine Žabare ili opštine Topola, Rača, imati i volje i želju da dođu do Palanačke gimnazije, pre svega zbog blizine, zatim zbog saobraćaja i svega onog što čini i materijalne troškove koji su mnogo jeftiniji da dođu u Smederevsku Palanku nego da ide u Kragujevac, da ide u Beograd ili ide u Smederevo. Zato i moj cilj je bio da takvo odeljenje napravimo ovde u Palanci i svakako najveću zaslugu za to mogu, pored Ministarstva prosvete i jedne žene koja je veoma zadužena za to, a to je Marija Krneta, koja je zadužena za gimnaziju i koja je videla moju želju za time, pomogla u tome da se ova moja želja realizuje i da Palanka dobije informatičko odeljenje. Svakako i uprava Požarevac je stala i za te ideje, lokalna samouprava takođe, jer upravo sa time i sprečavamo odliv naših đaka van Palanke, a i dolazak nekih novih đaka da bi formirali odeljenje i da bi u krajnjoj liniji naši profesori imali mogućnost da u slučaju da budu tehnološki višak dođu i da deo norme sprovode i u Palanačkoj gimnaziji. Kažite mi, pomenuli ste profesore, da li ste dovoljno stručno sposobljeni da realizujete sve ono što zahteva jedno informatičko odeljenje, ne samo kada su profesori i prosveta u pitanju, već i naravno taj tehnološki deo, da li ima adekvatne opreme za odvijanje ove nastave? Pa ima, znači ja prvo kada sam to razgovarao sa kolegom, sa nastavničkim većem, ja sam im i predočio da mi imamo kadrove koji mogu da iznesu to informatičko odeljenje, takođe imamo i bivše đake koji su doktoranti informatičkih tehnologija, koji su spremni i razgovarao sam s njima da u drugoj, trećoj godini kada budu više stručnih predmeta informatike dođu i budu deo Palanačke gimnazije, profesori matematike koji su takođe stručni, videli ste sami, oni sprovode tu pripremnu nastavu. I normalno, jedna od najvažnijih stvari da lokalna samouprava stoji za toga za obezbediti tehnička sredstva, kao što i ministarstvo ima želju i volju da i ono obezbedi tehnička sredstva za formiranje informatičkog odeljenja. To kad kažem tehnička, Marija Krneta je već i napomenula da će jedan deo sredstava izdvojiti da se kupe novi računari koji su potrebni, jer se to radi u grupama po 7-8 učenika i svaki učenik mora da ima i kvalitetan i dobar računar da bi mogao da sprovodi i da ima to znanje koje daje znanje informatičara. Dakle, interesovanje za upis učenika u informatičko odeljenje je veliko. Očekuje se da na pravi način u ovoj obrazovnoj ustanovi dočekaju novu školsku godinu i nove učenike ovog zaista smera koji privlači pažnju i koji je budućnost mladih ljudi.